ono što je Slikovac. Čuti, bit ćemo nešto. Još ne znaju da ga makaći. Bit ćemo nešto, bit ćemo. Ja sam pitao. Ja sam rekao dozvore. Neka je da je pa tipa dobro. Znam protesta da bi ga pustili 9 godina. Dakle, mislim 9 godina ništa se ne dače, ne može zato konstruiti. Državno je politički razlog. I kad bi došao jedan da bi podelio i protiv Evropske unije. Pošto ta je Evropska unija da se neka nagrada smatra kao Evropska unija. Hoće Milan gore. Ali što se pomoće, kako može biti prijatelj. I volim njene da prebije pornografija. Bio Bogdan, Rebra i Milica. I sve kad ideš na neku uči još klasa. Nisi dobar s nekom. Da bi bio neko. Glas, recite nešto. Ako se vidi, čekajte. Mračno sve, ne vidi se. Ne vidi se, mračno.